feel as one. Versace, Versace, we stay at the mansion when we in Miami. Who knows Versace, the sheets of Versace, I just wanna grab it. И чао свима другари, мој мапануто, и као што видите да сиграмо Ark Survival Evolved, и у данашњем клипу ћемо тестирамо Ark Survival Evolved митове. За данас имамо 5 митова и с тиме један ће да буде бонус, тач што ће да буде једно 6 митова које ћемо тестирамо, али сви су онако баш cool. Тако да, идемо значи на први мит. Први мит гласи, значи долази од Джейко Габрича, и гласи: дали је могуће да се са флеер ганом даш, значи дали је могуће са флеер ганом да даш демиџ неком динусаурусу, и хештег митови напишу, тако да ето, ако имате ви неки мит, да долу у коментарима напишите хештег митови, и напишите неки мит, или после мит тај напишите хештег митови, или не морате хештег митови, може и обичан мит. Tako da, šta je fazon, da li imamo mi flare gun kod sebe, jer sam imao jedno vreme, ne, nemamo, nego ovo ništa mi ne treba iskreno, tako da ovo sve ću obaciti, koliko puta sam poumro, koliko stvare i tih kamenja imam jeste, tako da imamo tu parasaura, super, idemo do dole, na brzinu, drugari, idemo do dole, čekajte se da mestim ko gospodin, ok, idemo dole, super, idemo dole i da spavnujemo flare gun, jer, znate, testiramo mitove, tako da, kad testiramo mitove, sve smemo da stvorimo, tako da, ajmo da vidimo. Okej, sad sam spavnuo jedan flare gun, nam se mi ne treba, znači ne treba metkove, ništa mi ne treba. Samo jedan pokušaj imamo, da pogodim ovog parasaura. Parasauru, molim te, prošlu epizodu sam te pogodio sa puškom, ali nisam hteo. Okej, nije moguće ni da pogodite tog dinosaurusa, a kamoli, jauj, uplašilo me. Okej, ajmo još jedno da probamo. Tako da, ajmo, ja kažem, znači sad da bude mit istiniti lažan, znači ja ću ove mit da kažem da je moguće ubiti dinosaurusa. Tako da, eto, tako ću da se matram. Sad ćemo vidimo da li je moguće ubiti, da će da damo damage, ali ja mislim, ne da su uopšte damage, čekajte. Znači, evo, na primjer, tebi direktu pucam. Ne, bukvalno ne da se damage, tako da ja sam rekao, znači mit bi trebao da znači kao, da, da damo damage nekom dinosaurusu. I da, da daš damage dinosaurusu nije moguće, tako da ovaj mit je lažan. Lažan mit, drugari, lažan je. Moramo ići na sljedećeg, jer ovaj mit je lažan. Okej, sljedeći mit je da probamo da idemo na mjesec. Da, na mjesec idemo. Ovaj mit je da se mislio Nikolas Gabrić i Milica Knežević, tako da ajmo da testiramo. Mjesec bi trebao gore da bude, čekajte, set time of day, da stavimo negde, na primjer, 0000, tačno, drugari. Oh, fuck. Okej, znači sad idemo nagore, sad gde je mjesec, znači ni ne vidimo mjesec kao prvo. Ali na veze, vi ćemo samo da idemo nagore, znate. I vidjet ćemo šta će se desi. Ukucat ćemo i god, jer, da, bacit ću se od ozgo, jer sigurno neću ovako idem. Da. Desi mjesecu, vidite koliko zvezdi ima, nećemo da ih brojimo, čuo sam da to nije lijepo. Zemam se malo. Nego dajte da uzmemo ovu banklju kao što mi je bio inventory. Da vidim sljedeće mitove. Znači ovaj mit ću da smatram da je moguće da se ide u mjesec. Tako da, da li je moguće da odeš na mjesec? Da, probaj da u arku da odeš na mjesec. Vi kažete da može da se ide na mjesec, znači niste sigurni, ali kažete da bi moglo da se ide na mjesec. Pa sad ćemo vidimo da li je mit istinit ili lažan. Okej, mogu bi baklju uzmem. I ništa se ne vidi opet. Nice. Koliko sam već utišao, još vidim vodopad. Da, još vidim vodopade, tako da nisam verovatno nekako tu je. Ja sam mislio da će ovo biti, znači, definitivno bi bilo brže da sam uzao pterija. Pteri, dođi vamo! Vidite, vidimo sve, jednog je zimski biom, tamo smo uzeli, odatle smo uzeli, da, drugari? Odatle smo uzeli ono što sam rekao. U sljedeće, evo, prošli epizod što smo temovali, ovo Carcrawl i Wolf preživljavanja, tamo smo uzeli, da, tamo smo uzeli, definitivno. Već smo poprilično visoko, da, definitivno. Ali mislim da može još da se ide. Možda uspijemo da idemo na mjesec. Znam da postoji jedna mapa. Moon Survival, tako nešto se zove. Preživljavanje na mjesecu. Pa ne znam da li ta mapa... Ne znam da li da snimam tu mapu, ali ne čini mi se nekako zanimljivo. Okej, još koliko imamo na mjeseca, čoveče, još previše imamo. Još vidim vodopade dole. Verovatno zbog toga što igram na velike čankove. Nisu nešto prevelike, tako da ajmo idemo skroz do gore. I da! Na mjesec može da se ide samo sa nekim modom, sa nekim mapom, znači sa nekom mapom. Tako da, zašto ne može da se ide? Zbog toga što ima ove borde, tako da ovaj mit također je lažan. Nije moguće da se ide na mjesec.
Da, evo ga, znači vidite, border je već tu, tako da nisu ga povećali, ništa nisu radili. Tako da i set time of day stavit ćemo, jer tu mi je mikrofon sad i zato. Tako da, ovaj mit je lažan, ne možda si da me... Okej, okay, nadam se da sam ukucu got, ako nisam, ima da izumremo. Okej, okay, okej, okay, ne treba mi baklja, nego nada da preživimo. Baš ćemo u vodu. Eno mi je baza. Oh fuck, oh fuck. Aaaa, preživeo sam, ha, parasaurus, je vidjeti šta je magija, bre, magija šta je. Okej, okay, znači ovaj mit je lažan, tako da možemo da idemo na sljedeći mit. Oh yeah. Sljedeći mit je od LeoTheGamer123, koji glasi, da li tek puška može pucati u vodi? Da, znači sad ćemo vidimo da li može pucati u vodi, samo sekunda, ja mislim da može. Da li tek, znači može pucati u vodi, tako da sad ćemo vidimo da li ćemo ja mislim da može iskreno, tako da vidimo da će ovaj mit sad biti tačan. Ok, stvorila sam sve što nam treba, evo je ova tek puška, imamo ove elemente. Ok, stavio sam još 5 elementa, pa eto da imamo još malo da pucamo. A ne, ne, nije, nemam uključen ovaj. A ne mogu ovaj mit da testiram. Da, drugari, ne mogu ovaj mit da testiram zbog toga što još... Nisam naučio ovo. Znači ne mogu još, trebam da ubijem one bossove. I da pokažem da sam dostojan survivor za ovo. Tako da, nažalost, ne mogu da, vidite, stiskam, ali jer je, nemam taj engram uključeno i zbog toga, znači ne mogu sad uzmem i da probam. Tako da, drugari, za sve vas koji imate uključene ove engrame, da vi pokušate, da vi pokušate ovaj mit, pa da pišete dolje u komentarima da li je tačan ili nije tačan, tako da ipak ćemo imamo 5 mitova, jer ovaj mit ja ne mogu da uradim, nažalost, tako da, ajde, idemo sljedeći, šta da radimo. Sljedeći mit, znači ovaj čovjek je, znači ovaj drugar je postavio dva mitova, a jedan mit je da li, čekaj, da vidimo, mit popi damage dinosauruse kad panesa nema, tako da, da li damageira stvarno dinosauruse, sad ćemo vidimo. Sad ćemo vidimo, znači ova puška mi ne trebaju, ove elemente mi ne trebaju i ovo sve treba da bacim, ali to ćemo u sljedećem epizodu preživljavanja. Nego sad, Poppy, gde si Poppy? Da, testirat ću sa mojim Poppy-em, što da ne. Poppy, idemo mi u avanturu, stavit ću ti mumec bit, ajde Poppy. Inače ovaj kamen je tu iza Griffina, tako stavio sam i na njega. I Griffin uopšte nije tako loš dinosaurus u stvari, vidite ga. Leti, može svugde da ide. Šta ćemo stavimo? Stavit ćemo ovo tu, players only. To je komanda da se samo igrači kreću, tako da idemo baš dosta visoko. Da, idemo poprilično dosta visoko, tako da duže stojano hvala ti za ova dva mita. Kasnije ćemo ove druge mi da testiramo. Tako da idemo sad skroz do gore i da, mada dovoljno ja mislim. Skoro smo previše gore otišli. Sad idemo na dole i malo, trebamo da ga pogodimo. O, pogodio sam ga! I dao sam mu damage. Dao sam sebi damage ili njemu damage. Da, definitivno ovaj mit je tačan, kao i onaj prošli, da, nisam rekao da li je taj mit tačan ili nije tačan. Tako da, taj damage, nisam znao, nisam mogao stvari da znam. Tako da, da, dao mu je damage, ste vidjeli drugari? Ajmo još jedno, dođi, Poppy. A ništa, ukucat ću fly kako bi stigao do nje. Trebam da stavim i ovu kantinu, da se napijem vode. Tako da, idemo malo gore, nećemo toliko visoko kao prošli put. Tako da, ja mislim da smo dali taj damage. Da, definitivno dajemo damage, udaramo. Tako da, players only. Da, krvav, evo ga, evo ga, evo ga. Da, definitivno možemo tako da ga ubijemo. Krvav je, samo što smo ga puštili. On će početi sad sve da kolje i opet je počelo sve kao i normalno. Tako da, ajmo popijete, vratimo. I možemo da testiramo još jedan mit, mislim da je ostao, ne još dva. Tako da, ovaj će biti najjači za kraj, tako da da. Okej, idemo sad tu da ga parkiramo. Marcale, zašto si se spuštio? Zašto si se spuštio? Trebaš ti da budeš tako namešten kao što sam te ostavio. Marcale, sram te bilo. I daj ti ime za ovu parceru, čoveče. Uvijek zaboravim da vam kažem i ne da ti ime. Ipak je ona zaslužena na neke stvari u ovome svetu, da. Da, da, da. Nije bez korisa. Okej, okej, to sve bacimo jer bukvalno mi ne treba. Tako da, bravo Poppy, uradio si dobar posao, znači ovaj mit je tačan. I idemo sad na sljedeći mit. Sljedeći mit je od Nikola Stojković. Taj mit glasi, znači ako imamo ovu polarnu medu, koja nam se zove SSSSS, i ako imamo ovu drugu medu, ta druga meda bi trebala da bude ona obična meda. Da, probat ćemo s ovom, znači neću tu da spavnujem. Jer ako tu spavnem tu novu medu, inače force tame-ova čuje, zbog to što
Treba će mi sedlo ako ja ne forsetemu, eh? Tako da, gde je, gde nemamo nijedan dinosaurus, vamo nemamo nijedan dinosaurus. Tu trebamo neke dinosauruse stavimo, vidjet ćemo šta ćemo tu stavimo, možemo gigu, pa sve tu plaši tačno tako. Nego, daj da spavnemo. Okej, okej, znači level ove mede nije bitan, samo će da se padne female, a ne, ne treba mi female, moja female. Kill, izvini. Izvini puno, tako spavnemo ćemo novu, šta si ti? Mnogo si debela medo, ne možeš da prođeš tamo. Šta ti stavimo, evo ti hljela ti ako nećeš biti naša, ali ajde. Čisto stavit ću sad fly, kako bi prošlio namo, okej, koliko je brza kad letiš čoveče, what the hell, what the hell, what the fuck sam htio da kažem. Tako da stavimo ovu medu tu, i stavimo tebe na enable, čekajte, evo ga, enable, da li će se ova ženka početi pariti, ready to mate, i ti si ready to mate, tako da ovaj mit je lažan, ne može se paru. Kao što možete vidjeti, znači ne mogu, ne može se parati, bukvalno. Piše ready to mate. Da, piše ready to mate, tako da ne mogu se parati. Treba da budu baš ista vrsta, tako da tebe sad trebamo da te stavimo u... tako da hoćeš da je pojedeš, nećeš da je pojedeš, pa ja ću te nateram da je pojedeš. Šta ćeš ti meni tu, ha? Znači, tako da, ovaj mit je definitivno lažan. Da, znači, nije istiniti. Ne može da se parati, tako da, eto, ništa. Ne mogu se paru i ovaj mit također nije, znači ovaj mit je lažan, tako da imamo još jedan mit da probamo, a to je također Duša Stojanova, da li dodao level 1000 može da ubije T-rexa. Ovako, T-rexa level 1, skonto sam da dve bitke nisam snimio, uglavnom dve bitke Dodo je umro, ajde sad moram još jednu bitku sad da snim. Ništa, Dodo, evo ga tu, ima Dodo, tu tema ćemo ga, inače malo je veći level ovaj Dodo zbog toga što... ga temujem ovako, ali dobro druga, šta ima veze? Mislim, ipak malo i onda ima, ajde da kažemo, prednosti. Jer ovaj T-rex je previše jak, tako da idemo mi u vazduh da nas ne napada. Okej, fight je počeo, Dodo 1500 level po treći put. Prva dva puta niste gledali, zbog toga što drugare, ja sam Šon pa nisam počeo da snijam. Tako da, ajmo vidimo da li će sad uspjeti ovaj Dodo. Ej, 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 ej! Ne, ovaj T-rex je lud. Ovaj T-rex je lud, otišao mi je u bazu čoveče. Gdje ćeš u bazu dođe vola? Ništa drugari, ovog T-rexa ćemo sada killujemo. Nažalost ćemo ga killujemo zbog toga što je tu takav položaj, what the fuck je s tim položajem. Ništa, nego sad ćemo i ovog da killujemo. Znači, 1500 ovaj Dodo ne može da ubije T-rexa level 1. Tako da ja sam došao do ideje da stvorimo T-rexa level 1, da. Okej, znači T-rex level 1. Protiv Dodoa. Protiv Dodoa 10.000 ti, zbog to što ovako nije fora, ovaj uvijek ubije. Tako da, okej, idemo tu tem. Inače, statistike nisam vam pokažao. Znači, statistike, znači vidite koliko mili damage-a ima. I koliko health-a ima, 15.000 ti level Dodo. I koliko damage-a ima ovaj Dodo tu, kojeg ćemo da tu temujemo i da vidimo, znači, o, razlika ima, drugari. On ima više od 14.000 health-a, ima 14.000 damage-a, mili damage-a, ali to mu ništa ne znači kada, kada je ipak slab. Tako da, idemo kill, idemo players only, gdje je taj, evo ga, players only, i sad bi trebao da počne PvP. Evo ga, udario je Dodoa, udario je mene. I sada možemo da vidimo ovaj fight, ajde Dodo! Dodo level 15.000. Oh, oh, Dodo pobeđuje! Dodo je pobedio! Oh my god, aplauz za Dodo! Možda jeste preveliki level, drugari. Ali znate, drugari, ubio ga je tako brzo, sad ga stigli iz života. Pavnujemo i T-rexa level 100. Okej, T-rex level 100 protiv Dodo level 15.000. I da vidimo šta će ovo biti. Ovo sam previše. Evo ga, udario je Dodoa. Tako da, hajde Dodo. Dodo 15.000 može da ih ubije sve. Bukvalno sad, ako T-rex bude da su dobliži, zbog toga što T-rex je previše jak. Tako da, ovaj mit nije, znači ovaj mit je lažan. Nadam se da je lažan. Zato što Dodo level 1000, a kamoli, znači Dodo 1500, a kamoli i level 1000, ne može da ubije T-rexa, tako da, ne može, bukvalno ne može da ubije T-rexa ovaj tu, Dodo, fly.
Znači, Dodo, 1000 level ne može, ja sam probao sa 1500, tako da ne može da ubije level 1, ne može, ne može da ubije, tako da ovaj mit, nažalost, nije tačan, ipak ne može Dodo da ubije 1000 level ovog T-rexa, da, toliki level, oh fuck. Tako da, eto, ovaj mit, od ovih svih mitova mislim da je samo jedan bio tačan, tako da, eto, level 15.000 Dodo može da ubije ovog T-rexa, tako da da, eto. Ja se nadam da ste vi u drugari uživali ovom klipom, da, testiranje Ark Survival Evolved mitova. Bio je baš zanimljiv, posebno što smo imali tu bitku između T-rexa i između, kako se zove, između Dodoa, tako da, eto. T-rex je pobeđio, ali posle je pobeđio i Dodo kad je bio veći level sa 15.000 mili damage-a. Tako da, drugar, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste slobodno stavite like i pretplatite se na kanal za još ovakvih klipova, a mi se vidimo, drugari, u sljedećem klipu. A tada, čao. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution.